Dobrodošli u još jedno izdanje vaše emisije Portret Plus. Na početku idemo do pozorišta Duško Radović. Tamo smo razgovarali sa rediteljkom koja je zapravo uradila jednu vrlo, vrlo zanimljivu predstavu koja je odnedavno na repertoaru tog pozorišta, o kome je zapravo reč i kako se predstava zove. Saznaćete sve u nastavku. U svakom slučaju, dobrodošli u vaš Portret Plus. Ana Konstantinović je reditelj nove predstave ovde u pozorištu Duško Radović, Priča o majci. To je predstava koja je namenjena tinejdžerima, možemo tako da kažemo, ali zapravo i odraslima, jer to nekako jeste logično. E sada, mene zanima kako ste radili na ovom projektu, ovoj predstavi. S obzirom, eto, nekako korona, pa eto, možda, da li vam je to nekako, imali ste, pretpostavljam, neke pauze ili možda i niste, i možda su vam te pauze i pomogle da otkrijete nešto novo i drugačije i pomoglo vam je za stvaranje ove predstave, Ana? Hvala na pitanju. Da, pa srećom mi nismo imali pauze, nekako smo dobro krenuli sredinom marta, odnosno početkom marta i uspeli smo da održimo kontinuitet. Takođe tu je doprinulo, ajmo odmah da se pozabavimo koronom, pošto nam je svima to prva tema, pa ćemo onda predstaviti da je korona negde nama, hvala Bogu, prošla pored nas, takođe vakcine, takođe sve mere koje smo preduzeli su stvarno mnogo pomogle u tome. A što se tiče predstave, ona je došla u jako tom jednom zanimljivom trenutku u sred pandemije. Ona je bila planirana za prethodni period, pa smo i pomerali početak proba i onda se nekako namestilo da je baš u pravom trenutku se pojavila. Jer ona se baš bavi procesom tugovanja i procesom gubitka. I upravo tim stvarima šta se sama menja kada se menja svet oko nas, kada mi više ne znamo šta se dešava, kao što oni kažu, ovo što se često sad kaže, stari svet je nestao, mi smo sada ulazimo u neke nove realnosti ili kako god to nazvali. To su sve neke vrste gubitka i suočavanja sa procesom tugovanja. Ništa više nije kao što je bilo, možda ipak i jeste. Sve to jeste na neki način tema i ove predstave, tako da je pandemija nekako koincidirala sa ovom predstavom na neki dobar način. Mislim da može predstav da pruži neku vrstu novih uvida, čak i ovako nekom teškom trenutku kao kroz koji prolazimo još uvek na suštini. Ana, kada ste se vi, ajde tako kažem, zaljubili u pozorište? A zaljubila sam se u pozorište 1999. godine, ovo i tačno znam, ali kako se... Baš tačno znate i datum, možda dan i vreme. To ću sačuvati za sebe, ali kako se zove, ali konkretno, recimo, meni je zanimljivo kako ova predstava koju smo sad radili, baš sam to sad skoro pričala sa glumcima, je u mojoj glavi već 10. godina. Znači, ona je nešto bila tu već, ja sam od trenutka kad sam je pročitala, pomislila, ove slike su toliko upečatljive, toliko pune emocije i toliko arhetipske, da mi moramo negde da ih postavimo. I stvarno mi je jako drago da se to sad desilo i da smo uspeli da nekako nađemo način da tema koja je dosta teška, kao što je gubitak, smrt i tako dalje, zvuči odmah, možda ne bismo o tome da pričamo. I retko o tome pričamo u našem društvu, uvek se kaže, bit će bolje, samo napred. Nekako da nađemo ipak jezik i način da pričamo o tim stvarima. I našli smo ga u ovoj ekipi uz mnogo ljubavi, empatije, saosećanja, lepote, uz sve najlepše emocije koje se nekako uvek pojavaju kao kontrast onom što je teško, uvek se pronađe način da se život probije kroz to i mislim da je to... A šta očekujete, kakvu reakciju generalno publike? A ova predstava je namenjena, dakle, na večernjoj sceni je prozorište Duško Radović, namenjena je, da kažemo, starijim tinejdžerima, znači 14-15 godina, pa mislim, i mlađi mogu da je pogledaju, ali možda ne mogu da sve te nivoe sasvim obrade, ali i starijima. I mislim da, nadam se da će im pružiti jednu, pre svega, da će to biti jedna lepa predstava, da će ih ispuniti lepotom i nekim saosećanjem. I da će im možda otvoriti neka pitanja o kojima će onda moći malo kod kuće da dalje razmišlja. Šta je za vas najlepše generalno kada pričamo o pozorištu, a eto, već 1999. ste se zaljubili u pozorište? Pa meni je najlepši, naravno, kao i svima nama, uvek proces, uvek je to istraživanje koje se dešava i uvek nekako se trudim da zaista pronađemo pitanje koje stvarno ne znamo odgovor. Dakle, da ne odgovaramo na neka pitanja na koje svi manje više znamo, nego kako, stvarno, kako proći kroz gubitak, to niko od nas ne može da zna. I uvek izaberemo pitanje koje pozorište onda otvori nove nivoje i onda kad smo nekako u zajednici, svi zajedno radimo, taj proces gde smo svi, scenografija, kostim, zvuk, svi glumci, naravno, zajedno, tražimo i stvarno tragamo za nekim odgovorima. To mi je najlepše. Istraživanje, potraga, i kroz sebe i kroz druge, mislim da je to ono čar pozorišta. Da li možemo ovom prilikom možda nešto novo da najavimo, neku novu predstavu, projekat na koje vi takođe radite? Pa naravno van ovog pozorišta, ja sam kao i većina reditelja, nisam vezana za neku ustanovu, radimo svašta nešto, čak smo sad recimo počeli da istražujemo i digitalni prostor, koji je isto to uvijek je triki, aha, kako pozorište digitalno mogu da opstaju, ali eto radimo nešto sa pozorištem La Mama i Culture Hubom iz Njujorka, tako da radimo neki projekat koji će biti u junu i u septembru dalje razvijan. Ovde ili? Ne ovde, to je nešto, da kažem, vezano za jedno udruženje koje se zove Honey Mato, koje u stvari razvija taj, koje čini se mi ja član. Tako da ja sam uvijek tako nekako između, da kažem,
kažem, ove zvanične scene i te nezavisne scene, pokušavam da pravim neke veze između ta dva sveta. Ne treba, ne treba. Pa ja, ne, koliko razumem, razumem. Da, i dalje smo tu u Kulturnom centru Beograda, vi gledate emisiju Portret Plus i ovako sad mogu da kažem da ekskluzivno Bahram Juldašev, poznati baletski pedagog iz Rusije, međutim, Bahram je bio i jedno vreme radio, pa ne mogu da se setim pre koliko godina u Narodnom pozorištu, što je bilo onako sjajno. Nadamo se da će biti ponovo i uskoro raditi sa baletskim igračima u Narodnom pozorištu, ali je pre svega bio igrač. Sad ono mene što interesuje, Bahrame, mislim, ja pričat ću na srpskom, vi ćete na ruskom, a vi razumete, sad nadam se da ću i ja. Volite Beograd, Srbiju, prosto, mislim, dolazite nam tu, sarađujemo. Во-первых, люблю отвечать на эти вопросы, когда меня спрашивают, если я люблю Белград и люблю Сербию. Да, всегда. С первого раза, с первого дня, когда я приехал, я полюбил эту землю, этот народ, эту культуру. Это абсолютно по-сербски, верхунскую культуру. Bahrame, imali ste jedan seminar posle Uskrsa, to za, da, posle Uskrsa, taj uskršni seminar, pa da nam kažete onako malo ukratko, akcenat je bio na pedagogiji. Jako je važno pripremati, jel tako, i buduće igrače, odnosno buduće, pardon, pedagoge, sada igrače koji će jednoga dana se baviti i tom baletskom pedagogijom, odnosno možda ili imaju želju, a naravno to je jako, moraju da budu precizni i moraju puno toga da znaju. Но я готовился не только к курсу педагогическому, я готовился и к этим урокам с учениками из балетских школ. А они сюда дошли, балетские играчи? Балетские играчи дошли на курсы педагогов. И мне было, да, и мне было очень... Я был мило удивлен, что больше половины из них были из национального театра, которых я уже знаю давно-давно, еще со времен, когда я приезжал к вам и работал как балетмейстер-педагог вашим народом. И я был очень мило удивлен, и меня это порадовало. Ono što kod nas, baš, mislim, nažalost, nemamo puno dečaka koji idu u baletsku školu, a sada kako ste se vi opredelili baš za tu umetnost? Jer kažu da je možda malo to ženska umetnost, baletska umetnost. Ja se ne slažem sa tim, ali... Но мне, конечно же, нет. Конечно же, эта уметность не самая женская. Много там в этом искусстве, в искусстве классического балета очень много мужского, я бы сказал, в России, по крайней мере. Так что я не делю искусство балетного танцовщика на женское и мужское. Это наше общее, абсолютно. Šta poručujete, recimo, mladim ljudima koji žele da budu baletski igrači, imaju, talentovani su, pa, mislim, to je poruka ne samo tim ljudima, nego i njihovim roditeljima, da nekako istraju u tome, tako da ako deca zaista imaju talent, možda tu se ne onako, još su mali, pa ne znaju da ih nekako usmere u tu profesiju. No, kako vam skazati? Ну да, в общем-то, это может быть даже больше вопрос не ко мне, не к нам, к профессионалам, кто воспитывает и готовит балетных танцовщиков. Это может быть больше вопрос к вам, как к медиа, как к прессе. Может быть, вам нужно немножко больше и шире пропагандировать это искусство. Понимаете, и очень хорошо, я вас хорошо знаю, помню еще вас по театру как балетного танцовщика. Вот. А сейчас вы в медиах, так... Пожалуйста. Я то радим сада. Вперед. Я знаю, что вы. Может быть, нужно еще дальших коллег каких-то ваших призывать к этому и в других медиях, и в других каналах телевизионных. А Бахраме, да ли вам недостает сцена? Мислим, давно сте сишли со сцены, али просто та энергия, та публика и та осещай. Я уже пришел и перешел этот психологический барьер. Это было 20 лет назад. 20 година. А было мне, я помню, единственное, что помню, было очень тяжело. Было очень тяжело. Но своим способом мне это помогло перейти абсолютно, трансформироваться абсолютно в другую вещь, в преподавание, в учебу.
При этом мне пришлось, зайдя в балетный зал к людям, которых я пришел учить, мне пришлось забыть, что я пришел к ним как танцовщик. Я уже пришел абсолютно другой человек. Если кто-то придет с мыслью, что он еще танцовщик, и будет их учить как танцовщик, даже имея знания педагога, это большая ошибка, этого нельзя делать. Все как танцовщик нужно оставить сзади. Hvala vam puno. Bio ovo Bahram Jurdašev, vaš i moj gost u ovom Portretu Plus i ostanite uz nas, imam još jednu vrlo, vrlo zanimljivu gošticu. I Milena Reljen, gošća ovog Portreta Plus. Milena, evo, dobrodošli ovdje u Kulturni centar Beograda gdje sada snimamo emisiju u kojoj slikamo zanimljive portrete. I Milena Reljen, uvek rado viđen gost, ali zaista nismo se dugo družile i onako, vi ste ipak na neki, da tako kažem, način iskoristili ovo vreme. Inače, Milena Reljen, mislim, ja stvarno ne znam ko ne zna, naša najpoznatija ritmička gimnastičarka, bili ste malo i na nekim takmičenjima, i prosto kako vi funkcionišete u ovoj ovakvoj situaciji? Hvala i prvo na pozivu i baš mi je drago da se vidimo ponovo. Da, pa tačno tako kako ste rekli, mi smo dosta dobro nekako funkcionisali svo ovo vreme i hvala Bogu naše devojčice su imale priliku i da se takmiče i imaju priliku da se takmiče nekako i da treniraju, što mislim da je jako važno u svemu ovome kroz što svi prolazimo. Ali Milena, nekako zaista veliko interesovanje jeste devojčica, mislim, deci za ritmičku gimnastiku, ali nekako niko, ne znam, ja možda grešim, vi me ispravite ako grešim, niko od naših ritmičkih gimnastičarki nije postigao i nekako nikako da dostigne ono što ste vi. U čemu je greška te današnje dece, današnje omladine, možda da olako odustaju ili prosto treba baš puno, puno rada i vežbi, pogotovo ritmička gimnastika, ja moram da kažem, je još teže od baletske umetnosti. Pa hvala na tome što ste rekli, jer to jeste zaista tako, jer u stvari osnova našeg sporta je balet, a onda ide nadogradnja, onda ide sve ono što zahtevaju još naši rekviziti uz pripremu tela koja naravno je neophodna kroz balet i sve one vežbe koje su inače bitne u ritmičkoj gimnastici. Pa nekako, kako da kažem, sigurno da ima uticaj ovo vreme i mladi ljudi danas su drugačiji ipak nego što je bilo ranije, nekako čini mi se da sve ovo što se dešava brzo i sa ova tehnologija koja je neminovno tu oko nas i puno nam pomaže, ali negde je nekako čini mi se da oni misle da sve to može tako brzo da se dešava i u nekim drugim stvarima, a ne ide. Znači, strpljenja treba, mada opet odlika mladosti jeste neka brzina, to je uvek bilo, nekako svi su uvek hteli ako može nešto da se desi mnogo brže nego što bi trebalo i što bi moglo. To neko strpljenje i rad na tome je jedan dugotrajan proces. Da može neko da se pripremi za neko takmičenje, za neki nastup za 2 dana, svi bi se pripremali, ali ne može. To su godine rada, pogotovo onda za neke veće rezultate, uspeh je zaista potreban ogroman rad. Ali moram opet da stanem malo i u odbranu njih, a to je što se nas tiče konkretno, to su uslovi rada. Znači, uslovi rada su nešto što je zaista negde, kad god razgovaram sa koleginicama ili kolegama iz inostranstva, pošto naravno ima dosta sad i muškaraca koji su uključeni u trenažni proces, ritmičarki je uskoro će verovatno biti obavezujući i kao takmičari, svi imaju mnogo bolje uslove, svi imaju salu za ritmičku gimnastiku. Naše devojke sa 2 ili 3 sata dnevno provedenog vremena u sali zaista prosto ne mogu da se mere sa 8 sati provedenog vremena u sali. Treba im to vreme da nadoknade, tako da ja uvek nekako pokušavam i žao mi je kad odlaze rano, kada napuštaju naš sport već negde u gimnaziji ili početkom odlaska na fakultet, neminovno one su sve zaista jako inteligentne, pametna deca i završavaju odlično škole, upisuju se na dobre fakultete i neminovno im je onda to vreme koje mogu da posvete treningu sve manje i sve kraće, a ja nekako i dalje sam optimista i želim da probam da ih zadržim što duže u sportu i mislim da je to onda to neko pravo vreme kada mi možemo da napravimo neki pomak i neki rezultat, jer to su pokazali i neke druge zemlje. I mnogo je lepo što je u našem sportu se ta granica sad pomerila. Na koliko? Pa i do 30 godina.
Da. A kako je bilo ranije kada ste vi bili? Davnih dana, u stvari kad je ritmika krenula, vežbalo se između 20. i 30. To je neki period bio. Pa onda negde u tom periodu kada sam ja isto vežbala, onda je to naravno, mi smo sa 14 godina već bile seniorke i već negde do 20. ili ja sam 22 i po imala na svom posljednjem svetskom prvenstvu, već sam spadala u hubu. Pa ste bili, da, mladi. A sada je mnogo lepo, opet se to vreme vraća i zaista na terenu potpuno drugačije izgledaju jedna Brazilka, jedna Meksikanka sa nekih 28, 29 ili 30 godina nego neke mlade devojčice sa 16 godina. Tako da, eto, nekako nadam se da će to neko vreme da dođe i da će neke naše zaista dobre i kvalitetne ritmičarke koje zaista ne zaostaju, kad pogledamo, one su stvarno talentovne i sposobne, i sposobnije možda i nego prethodne generacije, ali eto, to vreme i možda ta mala upornost i strpljivost da istraju u svemu tome je nešto što nam nedostaje, a na prvom mestu sala. I kažete mi, Milena, da li ovom prilikom možemo da najavimo neko takmičenje, nešto do kraja ovog leta, ove godine? Pa evo, mi smo baš pre 10 dana završili naš Ritam Kup, to je stvarno bilo jedno sjajno takmičenje, jedno od retkih takmičenja u ovoj pandemiji koje se organizovalo, koje nije sam svetski kup, koji su kvalifikacione za takmičenje za olimpijske igre, preko 160 otprilike vežbačica iz 24 zemlje su bile prisutne, tako da nam je to stvarno ovako baš izuzetno prijalo sve ono što su nam po završetku takmičenja slali i mailovima i privatno, da su zaista svi bili oduševljeni i zahvalni što smo uopšte se upustili u organizaciju takvog nekog takmičenja. Hvala Bogu, svi su otišli negativni sa PCR-om, ali pozitivni sa utiscima. I stalno nas čekaju neka takmičenja. Evo, već ovog vikenda u Novom Sadu će biti jedno takmičenje Ritmika Plus koje organizuje klub Ritmika iz Novog Sada. Onda već sledeće srede putujemo na Deleanu kupu reprezentacija Srbije u Rumuniji, jedno takmičenje koje je takođe jedno od retkih. A onda u junu mesecu nas očekuje Evropsko prvenstvo. Naše tri seniorke, Andrijana Blažić, Nikolina Leković i Jovana Jeftić, će braniti boje Srbije. Tako da se nadamo da će, eto, još nema mnogo vremena, ali da će se spremiti što bolje i dostojno nas reprezentovati. Hvala vam, Milena. Evo, bila je ovo Milena Reljin i mi slikanje njenog portreta. Smo došli do kraja ovog izdanja. Puno pozdrava iz Kulturnog centra Beograda i svakako dođete ovde u galeriju Artget i pogledajte ovu izložbu koja je trenutno u toku. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdrav. Prijetno.